Postoje dve vrste poraza. Postoji poraz, a postoji predaja. Kada se predate, ne postoji gori način da završite meč ili utakmicu koju igrate. I onda znači da ste digli ruke. Onda znači da ste se predali definitivno i da ne želite da se borite. A ako izgubite časno i borite se do kraja, onda znači da hoćete da napredujete. Onda znači da poštujete i sebe i protivnika. Ja mrzim da gubim. Porazim nešto što doživljavam lično i nešto što izuzetno emotivno teško primam. Ali sam naučio jednu veoma bitnu stvar. Da iz poraza može da se nauči mnogo više nego iz pobede. Jer realno mi kad pobedimo, mi smo svesni nekih svojih nedostataka, je li tako? Tačno. Ali svi kažemo, ma lako ćemo mi to, mogu ja to. Što kaže, dobrom konju se nikad u zube ne gleda i to je uvek tako. Kada izgubite, i onda dolazi do onog drugog trenutka, da ste svesni i do te mere kritični da primetite i loše vezane pertle, i loše namještenu kosu, i kod devojaka lošu šminku koja se razmazala. Primećujete detalje koje do tog trenutka nikad niste primećivali. Što znači da je u porazu analiza i autokritika nešto što doživljava svoju pravu dimenziju. I nešto što u introspekciji ili u inspekciji onoga što je naš aktuelni status veoma poželjno ako želimo da napredujemo. Znači, suština cele priče jeste da iskoristimo sve nedostatke koje smo imali, da ih sagledamo realno i da radimo na njima, da ih prevaziđemo. Za mene poraz nije ništa drugo nego samo jedan negativan bilans na putu ka savršenstvu.